Hello Group Avios. Evo ti Petra. Ajde vi Halo. ste bar te ja odo dalje. Ej, Mihajlo, češ? Molim, zdravo Petra, kako si? Ćao, dobro sam, kako si ti? Pa nešto sam u žurbi, nego vidim, Amel me prebacio ovdje na Discordu, pa tako. Jel te mogu pitat nešto? Jel ti smeta možda, jel radiš nešto za Ne, školu? ne, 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 nema problema, slobodno piti šta treba. Kako si? Dobro, super. Sutra u školu ideš, jel? Da, sutra sam u drugom bloku nastavu. Znači naporno će biti sutra. Mora, šta da ti kažem. Slušaj, tu sam neki video vidjela na YouTube-u, nešto kao da smo se mi dopisivali, da sam ti se kao nabacivala. Čao, što to? Pa nemam pojma iskreno. Pa nešto si bio rekao Wonderiju da sam ti pisala. A di to? Jesam ti to na Instagram? Gdje sam ti to pisala? Discord. Na Discord? Da. Ovaj account što sad imaš, jel? Da. Čekaj da vidim, čekaj, čekaj, čekaj. Ili je to bila fake Petra, ne znam. Pa, valjda, da, mislim. Ja te ni nemam ko prijatelja, Miško. Možda te dodam, ne, meni je sve jedno. Možda je to bila fake, ne znam, ja sam se Evo, zbunio. dodat ću ja tebe, jel može? Evo odmah, sačekaj sekundu. Petra. Petra, evo. Ja sam možda pogrešio. Ja ću sada da blokiram onu i to je to. A dobro, a čekaj, jel mi možeš skrinat što ti, ko ti je, jel mi možeš skrinat to ko ti se nabacivo? Mogu ti samo reći kakav je naziv Discorda, inače ne mogu zato što sam preko telefona. A što, ne možeš skrinat preko telefona? Aj Pa reci ne mi. mogu, ne mogu. Aj reci Baterija mi. mi je oslaba. A u redu. Ajde, nemoj se izvlačit, Mihajlo. Šta je Aj. tebi, Amel? A reci kako se zove? Amele, umireš. Kad ću da nađem? Ajde, nađi, ajde. Mislim, meni ono, ja listam YouTube, meni je ovo interesantno bilo, ne, pa me zanimalo kao kako to, ne. Mislim da je fake. Fake je 100%, ne mogu da nađem kako se zove. Nebitno, nebitno, kažem nebitno. U redu, Blokirat Mihajlo. ću. Blokirat ću. Slobodno, da, pošto je fake. Da. Nema, ne mogu sad da se snađem trenutno, ne mogu da se snađem. Zato preko telefona je malo teže. Da, znam, nije toliko Zato što Discord nisam lijep. trenutno u kući, nego sam u stanu, a u stanu... U U stanu si, stanu jel? nemam... Da. Opa, gdje? Pa u Pirotu. A u Pirotu, jel? Da. Dobro. Znači imaš i kuću i A, stan. imam i kuću i stan, ali majka mi živi u stanu, a u kuću onako dolazim onako čisto zbog zezanja, da provodimo malo slobodno vreme i to je to. Aha, u Ti me redu. zoveš preko Discorda zato što srećom pa me nisi pozvala na Viber zato što ti si iz Nemačke, jel tako? A svuku bi ti kredit, jel, pošto bi te nazvao preko Vibera, jel? Čekaj, a Petre, ti li si iz Nemačke? Da, iz Njemačke sam ja. Ja sam zaboravio, zato što možda ako na Viber ili onako na slušalice može da se kredit, a ovako je Discord je besplatno, tako dopušteno. To sam zaboravio. Jel ti mogu reći nešto? Ajde. Samo kad zoveš, direktno preko telefona ti skidaju. Na Viber i na WhatsApp ne. I na Messenger A i da, Instagram. to razumem, Da, nego tako da, na zato se telefon, ne da. trebaš sekirat. A ja ti nemam Ovo. Viber, tako da ono, a nemam ni tvoj broj mobitela. Ima WhatsApp. Ej. Ko je ovo? Gdje si, brate? Usus. Di si? Ćao, ljubavi. Di ćeš za novu godinu? Ja gdje ću za novu godinu? Ja. Nigdje. Što? Gdje si, A? maminjo? Gdje si, brate Mihajlo? Kako je? Evo ekstra. Kod tebe? Ništa, nego vidim ovo, bio sam, trenutno ubacujem video neki. Aha, a gdje si Petra za novu godinu? Pa ne znam,
Možda dođem u Zagreb. U Zagreb ćeš doći? Pa možda, pa ne znam još di ću. Ajde seri, ajde seri, ajde dođi. Ajde stavimo zajedno na ugodno. Pa kažem ti... Kod mene na tebe, jo. Ne, ajde Amele. Zajedno stavimo. Amele, hvala ti puno, brate moj. Ako budeš dolazila, javi da, da rezerviram u Bestu ja stol. Pa da, ima minio, to ti je sirotinski, boji da rezervišeš neki penthouse. Dala sam cura, mama. Za novu godinu. Da. E, ništa, mama, ti idem ja da večeram pa se čujemo. Čekaj, to Petra na legu, a? Je, je, na provu. Je. Maminjo. Petra. E! E, izvini, ja vas moram napustiti, jer imam neke obaveze, mama, pa će ti, možda posle dođem. I pozdravi svoje obaveze. Oću, ljubite, brat, ajde, čujemo. Vidite se, brate, ajde, moj, uživaj. Uživaj, hvala ti puno na pozivu, pa se čujemo. Čujemo se. Ajde, čao. E, Petra!